Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Internet Radio Odžaci u produkciji Radio 2M. Prošli put smo ušli u pitanje organizacije uopšte. Došli smo do tog pitanja zato što je naš čitav cilj bio u tome da pokažemo kako zapravo metafizički moment politike, dakle ono što mi smatramo da je važno kao neki ideološki sklop ili način sagledavanja stvari ili to uopšte šta bi trebalo da bude politika, jeste sekundarno u odnosu na to kako ćemo mi tu politiku organizovati, da li je politiku moguće uopšte organizovati kao takvu, jer kada danas posmatrate jedan određeni segment društvenih mreža koji voli da priča o politici, koji se bavi time i kome je to svakodnevna borba na život i smrt, vi možete da vidite da, bez obzira koliko ti ljudi, na primjer, prizivali Dražu iz groba i tako dalje, da se vrati i spasi srpstvo, Draža i dalje neće doći. Zaista njih kada pogledate koliko je tih dražnih četnika u stvarnosti, njih nije nešto puno i da stvar bude još gora, oni nikako nisu organizovani i sve to njihovo zapravo se svodi upravo na to, na priču na internetu. Vi kada gledate feminizam kao politički pokret u Srbiji, ako bismo mu dali takav dignitet, vi vidite da tu ima mnogo nekih žena koje eto tako svašta pišu i objavljuju na Facebooku i Twitteru i tako dalje, ali kada dođe zaista taj trenutak da se one uključuju u nekakvu političku borbu ili tako nešto, one prosto ne postoje i nisu deo te priče. Razlog ovome je zato što postoji ogroman jaz između onoga što je teorija i što je rasprava i onoga što je zapravo politika. Mi smo danas zamijenili to da je rasprava zapravo politika. To je najveći problem uopšte srpske politike i srpskog čovjeka danas, zato što on više nema nikakav osjećaj i nema nikakav dodir sa stvarnošću i ne vidi uopšte da to što on radi je potpuno izdvojeno od stvarnosti. Čovjek danas, eto da se opet poslužimo tim heideggerijanskim govorom, mora da se postvari. Mora da predmet svog interesovanja vrati nazad u biće i počne neki saživot sa njim, jer u protivnom dobijate gomilu ljudi koji su u stvari individue i koji pored toga što su individue nemaju nikakvu mogućnost saobraćanja i povezivanja i stvaranja nekakvih realnih zajednica, makar to bile neke mikrozajednice, sa drugim ljudima. Upravo je politika tu u tom segmentu najbitnija i najočiglednija, jer vi morate da konačno, ja se izvinjavam, da konačno uspete da napravite taj korak da se organizujete s nekim, za neki konkretan politički cilj. To je ono što bi moglo da se smatra početkom neke politike. Ovako, pričanje i iznošenje argumenata i stavova i sve, to je okej, to je lepo i to, ali u suštini to još uvijek nije politika. To nije ono što bi bilo politika u pravom smislu te reči, zato što stav na kraju dana ne znači ništa. To sad može zvučati kontradiktorno s obzirom da ja snimam ove emisije i da se nalazim na ovom radiju i to, ali činjenica je da mi još uvijek nismo uspjeli da formiramo nešto što bi bio pravi opozicioni blok ili nešto što bi bila nekakva drugačija politika od onoga što se servira u javnosti kao neko dominantno mišljenje, diskurs, pa čak i sama politika. Dakle, naš osnovni fokus mora biti u stvaranju organizacije. Međutim, kada uđemo već u to, mi moramo da razmišljamo ne samo da li je bitno da se mi zbrojimo na jednom mjestu, nego zašto se mi zbrajamo, iznad svega po kom principu mi biramo članove koji će u tome učestvovati sa nama. Jer da se vidjeti iz najbliže istorije da, recimo, gomila ljudi koji su učestvovali u jednoj vlasti, kada ta vlast prođe, prelazi u novu vlast i jednostavno nema nikakve posljedice za ono što je radila, krala, činila i tome slično. Mi imamo ogroman problem da to ne važi samo i za političare, već i prosječni ljudi, obični ljudi koji su samo deo glasačkog aparata i oni kada se završi život njihove te stranke u kojoj su prvo i učestvovali i oni istog momenta prelaze u novu partiju koja je pobedila, postaju njeni glasači i ne trpe nikakve posljedice za to. Niko uopšte ne gleda da su oni bili protiv te partije sada kada su došli u novu vlast. Mora postojati nešto što će način na koji se članovi primaju i nešto što će odrediti kao drugačije, nešto što će učiniti da
organizacija kako je mi zamišljamo ima potpuno druge kvalitete koje će omogućiti da duže traje i da jednostavno uspe u nekom trenutku da se nametne kao dominantna struja u društvu. Jako veliki problem u Srbiji danas jeste u tome što vi imate jedno mišljenje koje se ustalilo, imate jedan način razmišljanja koji danas preovladava, koji vi ne možete tek tako da pobedite. Vi danas imate razumevanje da je politika pasivna stvar u kojoj da biste došli na vlast mora da vas pomiluje strani ambasador po glavi i da vam svoj blagoslov. Mi više uopšte čak ni ne bežimo od toga i kao što se može vidjeti iz priloženog, od 2000. godine pa do danas, dakle punih 20 godina, to je bio kontinuitet. Najveći strah Aleksandra Vučića danas nije u tome da će se skupiti studenti ili ne znam ko, nego upravo u tome da će neko dok on ne gleda otići u tu ambasadu američku, da dobije blagoslov od američkog ambasadora i kada to uradi, onda će odjednom vidjeti kako polako njegov kabinet, ljudi oko njega, struktura njegove stranke i on sam počinju da se tope i pretvaraju nešto drugo, a da on to sam neće moći da zaustavi. Vi danas u stvari nemate autentičnu organizaciju u Srbiji koja se nečim ozbiljno bavi. Mi smo ideju pravljenja autentičnih organizacija, dakle povezivanja 5, 10, 15, 500 ljudi zarad jednog cilja da izvršavaju određene zadatke da bi taj cilj bio ostvaren, potpuno zanemarili zato što smo shvatili da su novac, uticaj i moć u rukama stranaca. Ogroman problem sa kojim će se bilo koja generacija, pogotovo one potonje koje ovo budu gledale, sa kojim će morati da se suoče, jeste da njihov neprijatelj nije samo taj neki čovek, kao neki Vučić ili tako nešto, nego on je pre svega oličen u moći koju drži taj čiča iz ambasade. On je demiurg srpske politike, on je pravi tvorac njen, on je njen pravi prvi pokretač. Zato što uz njegov blagoslov se može mnogo, a kada se njegov blagoslov izgubi, gubi se sve, pa čak i život nekad. Tako da, u tom smislu treba biti duboko realan i treba pogledati šta je zapravo moguće za čoveka da uradi danas i kako je uopšte moguće za njega da se organizuje ako već ima ovakvu jednu ogromnu prepreku koja ga sprečava. Jer ono što se uvek mora uzeti, to je ono kako mi uzimamo parametre politike, jeste u realnom vremenu. Ta odrednica realnog vremena, dakle da stvari imaju svoje ograničenja i trajanja, je zapravo najbitnija. Zato što dok vi, na primjer, sada domaštavate nekakve, ne znam kakve vizije demokratije ili neke dražine Srbije ili ne znam šta, činjenica je da onaj tamo čiča već bira i zna ko će šta da radi i možda se dešava da baš u ovom trenutku dok se ova emisija snima i kad je vi budete gledali, će se pojaviti neki drugi političar koji će polako početi da baca senku na Vučića. I to na način na koji niko drugi ne sme. I dok ste vi razmišljali o svim ovim stvarima, ispostavilo se da je neko drugi, dok ste vi bili u procesu shvatanja ovoga, zapravo radio sve to. Ono što je drugi jako bitan moment da se shvati jeste da ovo nije fair utakmica. Ovo nije kao na filmu, pa sad postoje u američkom filmu dve stranke ili dva kandidata, pa jedan je dobar, drugi je loš. Pa kao sad ovaj jedan ima neki patos zašto je dobar, zašto je ovakav, zašto je onakav, ovaj drugi je zao zbog pohlepe jer je zao. I sad kao vi navijate za junaka i on pošto junak pobedi. Ne, ovde su zapravo svi junaci antijunaci, zato što naš cilj konačni treba da bude suverenitet. Osnovni cilj Amerikanca koji nas pljačka i upravo da nas pljačka. Dok god on nas pljačka, on ne želi da mi budemo suvereni. Tek kad nas je potpuno zgazio i iscedio, on može nas da ostavi jer više nemamo šta da mu damo i više mu nismo nikakva pretnja. Mi smo u odnosu večitog antagonizma. Problem je u tome što mi moramo da shvatimo kakva je naša početna situacija, jer ako to dobro ne razumemo, mi ćemo biti osuđeni na propast. Naš narod ima ogroman problem da voli da romantizuje stvari, voli tu epsku sliku i uživa u njoj zato što ga ona nadahnjuje i daje mu snagu da zameni ono što nema u stvarnosti. Jer ja moram da pogledam da kako god ja da okrenem, čime god ja želo da se bavim, Srbija je puna drukara, puna udbaša, puna stranih agenata, puna plaćenika,
puna lokalnih izdajnika i nažalost najviše vrvi sa ljudima koji su za malu mjesečnu naknadu spremni da prodaju svoju majku ciganima ako treba, da je tamburaju i rade s njom šta hoće, jer takvi smo ljudi postali. Vi danas, kada smo pričali u prošloj ili pretprošloj emisiji o uopšte duhovnoj, materijalnoj i fizičkoj šteti i tako dalje, vi možete da nadoknadite fabrike. Teško, ali moguće je izgraditi privredu. Možda ne kroz 5, ali kroz 20 godina ili 30 ili 40, moguće je vratiti neki nivo. Vi možete da se borite sa ljudskim navikama. Vi sada možete da dovedete strožije zakone, možete čvršće da jednostavno sprovodite zakon, sprovodite pravila društva, namećete nove norme u kojima ćete suzbiti stare, možete da dođete i da zatvorite kladionicu. Kažete, nema više, da se, nema više ruleta, nema tiketa, doviđenja, prijatno, znači kraj. I nema više ko da igra, znači gotovo. Ali pravu duhovnu štetu, dakle ono koje se tiče, mislim, duhovna možda nije dobar izraz zato što to odmah podsjeća neko pravoslavlje, to što nije skroz religijska konotacija, kada govorim o duhovnoj strani stvari, govorim zapravo kako je strukturirana naša metafizika uopšte kao običnog čovjeka, ne samo kao mene koji sad mislim i čitam o ovome i ne znam šta, nego mislim onog prosječnog čovjeka koji ide na posao, želi da ima platu, želi da ima neku porodicu, kuću, da ode na letovanje, kupi kola. Zato što koliko god se mi ovdje bavili upravljačkom stranom stvari i nekim menadžerisanjem, mi zapravo moramo da razumemo šta se dešava sa prosječnim čovjekom, zato što iako se njime upravlja, on i dalje jeste nosilac društva. Zato što ako je on razbijen, društvo će biti razbijeno. U jednom društvu koje sebe shvata ozbiljno i u jednoj zajednici koja želi da preživi i koja drži do sebe, prosječan čovjek je upravo nosilac i teža svega, zato što on je taj koji će biti mobilisan da ide u rat. Možda bude mobilisan i elita, ali prije svega, ako nekakav nemoral i ako nekakva perverzija i bolest dolaze u njegovu zajednicu i on ih tumači kao loše, zato što je tako sazdan, tako je sada strukturisan, ja se izvinjavam, on će biti prvi na braniku da se bori protiv toga. Ne može da se desi da u njegovom mjestu bude lupam gej parada ili da bude nekakva boleština i perverzija, neki ne znam šta, jer on kroz svoje vrijednosti, to kako je sazdan, pokazuje da to ne može i ne smije da bude tako. Za njega to ne smije da bude tako. Pravi posao jeste i konačni posao, to je onaj posljednji zadatak, kako iz puke biomase, dakle iz rulje, konstruisati građanina. Ali ne građanina kao demokratu i ne znam šta, nego građanina zajednice. Ili možda ta reč opet građanin. Ja se sada izvinjavam zato što kada govorim o ovim stvarima, pojmovni aparat i uopšte to kako razumijemo pojmove, mora proći kroz jednu filtraciju i mora proći kroz jedno čišćenje od onoga što smo učeni i što je danas samo razumljivo da neki pojmovi znače. Jer, na primjer, eto sad, ja se izvinjam za ovu digresiju, ali to sa tim građanima, na primjer. Građanin je potpun ako je nosilac i ako drži sve one, ne samo preduslove i predikate, već i načine života onoga što se smatra prihvatljivim za zajednicu. Dakle, ako u našoj zajednici mi ne želimo da bude kockanja, nećemo da se ljudi više kockaju, smatramo da je vrlo poražavajuće da u jednoj selendri, kao što su ovi odžaci, u petak ujutru pola sela sedi u kladionici i pije kafu i čeka tiket, dok se selo raspada, dok im se kuće ruše bukvalno, dok gledamo kao da je smak sveta se desio i svima je to okej. Okay. Svih tih ljudi, 30-50 kojih mladih muškaraca koji sedi tu, naš posao mora biti da mi kladionicu odmah zatvorimo i da oporezujemo vlasnika i da deo njegovog, da kažemo, kapitala uzmemo i prenesemo u nešto drugo gdje će taj kapital imati mnogo više koristi s obzirom da nismo baš rasli na grani pa možemo da pretpostavimo da nešto od toga što on radi verovatno i nije legalno. Kada vi posle nekog vremena obrazujete da nema više kladionice, dakle kada se kladionice svi sjećaju kao vlažnog sna iz 7. razreda, onda ste vi uspjeli u nečemu zato što
vi više ne morate da se borite sa tim. Sada postoji prirodan refleks u ljudima da je kladionica loša. Tada ste formirali građanina jer on sada zna da mora da poštuje zajednicu i da mora da radi na njenom očuvanju tako što neće podržavati klađenje, kladionicu, trošenje para i naravno ogromnu zavisnost koja će ga dovesti u kompletan kolaps i uništenje koje će mu doneti klađenje, kladionice, ruleti itd. Ovo je sad bio malo razvodnjen primer, ali razumete šta želim da kažem. Zato što vi kada gledate to i obično mi kada razumemo pravljanje političkih organizacija, mi to gledamo sa te tačke da mi dobijamo već gotove stvari koje ćemo mi da preoblikujemo, da dobijemo društvo kako želimo. A danas je u stvari upravo suprotno. Vi danas nemate ništa. Sve što imate u rukama je uništeno ili treba da se popravlja ili treba da se menja. I što je najgore, vi ste posljednji u lancu moći. Ja kao pojedinac sam posljednji u lancu moći. Dakle, ja danas imam minimalnu moć i uticaj. Imam možda zbog moje, kako se zove, stranice Moskri Mila Mladjanović, vremenski blizanci, uticaj na otprilike, tamo piše 5000 ljudima, da ja verujem da to možda 500 ljudi u vrh glave. Ali to je to. Jer vi sada treba da pogledate realno koliko svaki od nas ima uticaj u svojoj zajednici. Jer, evo ja primjećujem da možda nije dobro i nije normalno da u jednoj ulici u mom selu ima, na primjer, 3 do 5 kladionica. Ja mislim da to nije normalno, mislim da to nije dobro i mislim da je to pogrešno, jednostavno da ne treba to da bude tako. Ali onaj tamo u opštini koji radi, on se već obogatio, kako se zove, već je uzeo novac i njemu stiže jedan dan poziv, na primjer, iz Kentucky Beta ili Max Beta ili Zero Beta ili nekog trećeg beta. I njemu neko saopštava preko telefona, je slušaj, bit će nekih provizija, bit će ovo, bit će ono, treba da nam se otvori prostor da napravimo novu kladionicu. Za njega to uopšte nije pitanje toga da li je to dobro, loše, urbanizmu, po ovom, po onom. On je već, znači, potpisao šta treba, sutra se pravi Kentucky, on je pare uzeo, stranka je vjerojatno uzela pare i to je to. Ja mogu sada da izađem da kažem, ej, ja ne želim da ovdje bude ovaj Kentucky, slot house, šta god, ali nije bitno šta ja želim, zato što ja nemam nikakvu moć da se bavim time. Ja ne mogu da se suprotstavim njima u smislu da mogu politički da im oponiram, jer ja kao pojedinac nemam nikakvu moć. Ne mogu ništa sa onim što imam od resursa da uradim, da zaustavim taj proces. U tom smislu, to je slučaj svih nas koji smo politički nezadovoljni, koji bi želi da menjamo stvari, ali ne možemo zato što nismo ujedinjeni ni oko čega. To je druga bitna tačka ove emisije, to je oko čega se treba ujediniti. Jer sada u našem narodu postoji jedan moment da svi mi znamo šta treba popraviti, ali niko ne zna kako treba popraviti. Svako od nas očekuje da je on kormilar broda koji će vršiti navigaciju i dovesti nas tamo da treba da budemo, da rešimo sve naše političke i druge probleme. Upravo to jeste najveća zabluda, zato što nije sve što je dubioza i što je ne znam koliko kompleksno definisano zadovoljavajuće za potrebe politike, ali isto tako oni naši plitki povici i parole nisu dovoljno dobri da vode politiku u bilo šta. Kada vi kažete, na primjer, dogodine u Prizrenu, ok, želite se vrati Kosovo, želite sve, ali koliko ljudi koji će obući tu majicu i reći taj povik ili uzviknuti ga, eto, koliko je njih spremno stvarno da ubija Šiptare? Ja sad nisam nikakav rasista, ne mrzim u suštini nikog, samo smatram da jednostavno u budućnosti ćemo se sigurno boriti, ako ne sa Šiptarima, onda sa nekim od okolnih naroda, da to tako mora da bude, nažalost, jer ćemo se, htjeli to ili ne, naći na suprotnim stranama. I koliko je ljudi zaista spremno da ode sada da ubije, ne znam, 20 Šiptara u nekom Bujanovcu i da pošalje poruku šiptarskim vlastima, e, mi ćemo sada kao stvarno da se vratimo u Prizren i pobit ćemo vas sve, jednosti, jer kada to sumirate, kada pogledate tu izjavu, to znači ako ćemo se mi vratiti, to znači da Šiptari ne mogu da budu tu, jer ne može da se praktikuje i šiptarski i naš način života, zato što
To smo probali i krajem prošlog veka smo vidjeli da to vodi samo krvoproliće. Dakle, mi ako se vratimo u Prizren danas, mi ćemo Šiptarima biti ono što su oni bili nama 90-ih godina. Oni naravno neće to dopustiti jer su oni sve ono uradili da bi imali koje kakvu kontrolu ili bilo kakvu kontrolu nad tom zemljom. Dakle, mi bismo onda njima bili kao teroristi jer bi oni naravno, kao što su već radili, to im nije strano, pokušali oružjem i kroz krv da nas proteraju odatle. Što direktno implicira da ako oni nas ne pobiju, morali bi mi njih. Mene zanima ko je od tih ljudi spreman koji će obući tu majicu i koji će to staviti na svom Facebook statusu da ode zaista i da ubije 10 Šiptara. I da se naoruža i kaže ovo je za Srbiju, ja hoću nazad Kosovo. I da posle bude spreman da onaj Amerikanac kada istera svoje jedinice iz baze Bone Steel, ubije i njega. Pod uslovom da će ga opet bombardovati, da će opet ga uvući u neki rat i da će mu ovaj put uvesti sankcije koje će ga razvaliti. Koji će stopirati plate, penzije, dohotke, koji će mu stopirati jednostavno sve u zemlji, koji će ga staviti na ko zna kakve crne liste. Ko je spreman od njih sve to da uradi? Ko je spreman sve od njih to da otrpi? A da, niko. Mesto toga ti ljudi se formiraju koje kakve organizacije, nekih likova bez vratova koji po naređenju policije idu i biju ljude po Beogradu i okolnim mestima. To je naša stvarnost, to je ono ko smo mi. Ista je priča, da to neko ne shvati pogrešno, da ja sad samo napadam nacionaliste i to. Imate nekakvu, recimo, demokratsku opciju ili demokratski NVO ili tako nešto, recimo feministički. Vi imate tu čitavu priču, žene ovo, muškarci, beli Srbi ubijaju žene, oni su genocidni manijaci koji kad se rode majka ih stavi da se poklone pred slikom Ratka Mladića, pa onda popiju rakiju, pojedu komad slanine i idu da slušaju Rokija Vulovića. One se bore, ali kada je zaista trebalo uraditi nešto, kada je svoju poziciju i moć i čitavu tu strukturu koju oni imaju, trebalo iskoristiti, na primjer, da bi se, eto da kažemo tako, osudio ovaj baka prase zato što je izvršio taj čin koji je izvršio, imao je odnos sa maloletnicom, što je svakako zabrinjavajuće iz osudu. One su se povukle. Tek kada je on, kako se zove, najavio, mislim sad ja se izvinjam za ovu glupu digresiju i ove informacije nepotrebne, ali tek kada se on povukao, kako se zove, sa interneta, kada je najavio da pravi pauzu, one su krenule na njega. Dakle, to što vi imate neku organizaciju, što imate neku parolu, što imate nekakvo prisustvo u medijima, nije zapravo jednako tome da vi imate političku moć. To je mnogo velika obmana zato što imate dosta ljudi i dosta organizacija koji imaju dosta pratilaca. Ali da vi sad odete na stranicu Srpske časti i da ih pitate ko je stvarno spreman da ode, recimo da zauzme Kosovsku Mitrovicu i da nema da, ako treba, protera Albance šta god, Šiptare, malo ko bi se od tih, lupam, 10 ili 100 hiljada pratilaca stvarno naoružio i došao tu sa njima da oni idu da vraćaju Kosovo. Mora se razumjeti da kod političkih organizacija, pokreta i sličnog, najbitnija stvar nije ono što vi umete da kažete, nego šta možete da uradite i postignete zapravo. Jer ova zemlja je puna Facebook ideologa, puna internet majstora i Gandalfa i puna ljudi koji sve znaju, samo eto tako i dalje žive od mamine penzije i ne mogu sebi sami da kupe cigarete, ali sve znaju šta se dešava i kako je i šta je. Upravo se tome treba suprotstaviti, upravo treba stati protiv toga i mora se odbiti da čovjek bude rulja. Ciljevi kako su formulisani moraju biti formulisani kratkoročno i dugoročno. Dugoročni cilj organizacije mora biti suverenitet i sprovođenje istog. Kratkoročni ciljevi su podeljeni u etape i podeljeni su na taj način da imate različite moduse i stadijume toga gdje politički pokret, organizacije ili nešto treće može da bude. Zato što kada govorimo iz ove pozicije, recimo da ja želim da formiram političku organizaciju, što da nekli želim, naravno.
Šta je moj prvi zadatak? Šta ja prvo moram da uradim? Ja prvo ne mogu da, ja sada očekujem da ću ja stati kao neki mesija, reći neke prave onako reči, da će svi da eksplodiraju sa mnom i da će svi reći bravo Stefane, pa ti si bog, nego moram da vidim da li imaju ljudi koji su uopšte zainteresovani da sa mnom podele moje ideje. I uopšte ljudi koje ja mogu da smatram budućim saborcima, ali ne zato što će oni meni vikati ti si Miki lep, ti si Koki pametan, nego da li su oni uopšte kalibar za ono što ja držim da treba da bude mera člana moje organizacije. Dakle, da li su inteligentni, sposobni, da li su to ljudi od reči i pre svega da li su spremni da poture svoja leđa, da dobiju ako treba i batine za ono što veruju i na kraju krajeva da li zaista veruju da ova zemlja ima nade i da li im je stalo do srpstva i Srbije. Kako god ono bilo formulisano i kako god ja to u budućnosti budem formulisao. Jer ja ako se oslonim na ove jajare, na ove drukare, na ove preletače, koja će moja sudbina da bude? Kako ćemo mi da pobedimo? Pa oni će posle jednih batina da otkriju, ja ne znam, znači, gde je moja baba šteka devize ili tako nešto. Od toga nema ništa. Vi ne možete na osnovu puke mase da formulišete bilo šta, jer kao što se moglo videti, ta masa se brzo rasprši. Demokratska stranka je nestala u jednom danu. Boris Tadić je izgubio, demokratska stranka se raspala. Zato što ljudi nisu bili povezani ničim osim interesom. Krah, sutra, lom. Srpske napredne stranke će biti još strašniji. Biće još tragičniji i bit će još gori zagledati. Kada budu svi namestili Vučića i kada ga budu razapeli na krst. Što će se na njegovu veliku žalost desiti da ga kao i sve prethodnike pojedu njegovi kerovi. Ali to je priča za drugi put. Elem, ja moram da prvo izađem iz jednog egoizma koji je vrlo rasprostranjen među Srbima, a to je da ja kažem da nema niko pametniji od mene. Vi kada razgovarate sa kojekakvim tim ideolozima i kada razmatrate sve to sa ljudima, oni bi najčešće da prosvećuju ljude. Oni veruju da su drugi ljudi previše glupi i da nisu sposobni da misle sami, te ih treba uputiti u puteve i tajne i načine mišljenja, bukvalno u svetu tajnu, gotovo da ima religijsku tu konotaciju. I onda kada vi njima objasnite, oni postaju vaši podanici, a kada su oni vaši podanici, vi onda njima možete da upravljate i vi imate uvek tu ulogu nekog gurua, mastera, popa, pape, rabina, ne znam čega, imama. I vi sad njih vodite kroz svet, a oni klikću kao psi pred vama i hvale vas i vole vas i obožavaju vas zato što ste ih naučili svim tim mudrostima. To nije stvarnost koja mene zanima, jer mene takve uloge ne zanimaju. Meni je to nekakav konačni odsjaj sobstvene nemoći u konfrontaciji, jednostavno susretu sa stvarnošću, zato što kada vi morate da imate takvu ulogu, to samo znači da se vi svojim delima i pojavom ne možete iskazati pred drugima, nego morate da ih držite tako kao piliće u pačijoj školi i da zapravo rukovodite njima, jer eto, to je jedini način da se istaknete negde. Mesto toga, ja verujem da treba tražiti one ljude koji ne moraju svi nužno imati i ne treba ni slučajno da imaju svi iste niti znanja, niti veštine, niti bilo šta, ali da neke osnovne stvari dele. Ja uopšte ne smatram da svi treba da mislimo isto, da budemo kao nekakvi borgovi i roboti i tako dalje, nego da treba uzeti i treba imati zajednički cilj, a dopustiti svakom od nas da bude ono što jeste. Jer logično je da ja ako imam jedan temperament, da kažem vojvođanski, ne mogu da mislim isto i ne mogu se do kraja složiti sa nekim koji je recimo iz Niša ili Leskovca ili na primer Čačka ili Obrenovca. Mi smo porasli u četiri ili pet različitih okruženja, oblikovani smo različitim porodičnim istorijama, kulturnim uticajima i načinima života. Ja ne mogu da mogu mislim da razumem, ali ne mogu da dokučim kako ona iz Čačka postaje takav kakav je. Jer ja nisam iz Čačka, ja mogu da pričam o tome, mogu da imam devojku iz Čačka, mogu da imam drugara iz Čačka, ja mogu da vidim kako se oni ponašaju, ali taj moment zašto su oni takvi ne mogu da zahvatim, jer nemam to iskustvo. Što naravno ne znači da ni oni ni ja
ne možemo da želimo bolje za svoju zajednicu. Ukoliko oni vuku na jednu stranu, ja na drugu, ok, to prihvatam, tada će svakako poduhvat biti uništen. Ali ukoliko mi zajedno prihvatimo da naše različitosti budu jedno jedinstvo onoga što je neko biće naše zajednice, onda već mi imamo neku priču. Jer šta je recimo simptomatično za političare iz Beograda i Novog Sada i ljude koji se interesuju za politiku i filozofiju i uopšte teoriju tog tipa iz Beograda i Novog Sada? Za njih postoji samo Beograd i Novi Sad. Vi da, vi da izvedete 10 političara ili 10 studenata koji hoće da pričaju ili se bave politikom i da ih stavite ispred sebe, da ih pitate koje probleme treba rešiti u Krnjači, Sremčici i u Kaluđerici, oni ne bi znali da vam kažu, zato što, bez obzira što je to njihovo neko najbliže okruženje i što je deo, recimo, Beograda, vi ne biste iz njih mogli to da izvučete, jer oni to nikada nisu gledali kao deo sebe. Za njih to nije deo Beograda, za njih je deo Beograda njihov kraj i centar grada i fakultet gde im je smešten. Ali realni problemi njihovih sugrađana, oni za njih prvo nisu njihovi sugrađani. Oni su za njih građani drugog reda jer nisu rođeni kao nobles da žive tu gde oni žive. E to je ono što je strašno, to je ono što je poražavajuće u svim tim pričama, zato što ono što treba da nas odeli pre svega, pre naših kulturnih, teorijskih, ideoloških i ne znam kakvih drugih odrednica, jeste briga za zajednicu. Ja treba da naučim i vi treba da naučite i svi treba da naučimo da to što sam se ja rodio u Vojvodini i što sam rođen ovde u ovom selu ne znači da je život nekoga ko živi u Negotinu, Užicu ili ne znam gde sad u Novom Pazaru išta manje vredan i išta manje bitan da se ja njime bavim od ovoga što se meni ovde dešava. Moja zajednica nije ograničena mojim poštanskim brojem. Moja zajednica je cela Srbija. Ja tako treba da razmišljam. Ja treba u stvari čitavo iskustvo koje imam iz mog naroda da sumiram i da iz njega izvučem šta mom narodu treba. Ali za to su mi potrebni drugi ljudi. Jer kako ja da razumem probleme koji se dešavaju u Zemunu ako ne znam nikog iz Zemuna, ne živim tamo? O čemu ja pričam onda? Šta ja treba njima da menjam? Kako će mene da razume neko iz Novog Sada koga zanima samo da ide, ne znam, u neke hipsterske lokale i pije kafice i raspravlja o filmovima i glupostima i kao politici, on nikad nije došao nas da vidi ovde. On ne zna kako mi živimo. Kako će neko sada iz grada da razume ko nije bio ovde, da je ovde priroda već pobedila tehniku? I kako će neko odavde da razume da postoji druge stvari ko nije bio u gradu? Treba prihvatiti to iskustvo, treba reći da je u redu biti drugačiji u smislu da treba konačno napustiti predrasude koje imamo jedni prema drugima. I tek tu možemo zapravo nečemu ozbiljnom razmišljati zato što dogod ja antagonizujem bilo Beograđane zato što imaju takav stav prema ostatku Srbije kakav imaju, bilo ove druge zato što pričaju drugačijim dijalektom ili imaju drugačiji akcenat nego ja, ja nikada ne mogu da napredujem, ne zato što sam ja njima ideološki drugačiji, nego zato što sam ja njih stavio kao neke ljude koji nisu deo moje zajednice, a oni to svakako jesu. Ista stvar je sa dijasporom i to meni pokazuje veliku, veliku, veliku slabost i nas kao ljudi i ove države, a to je da smo mi dopustili da se naša dijaspora odrodi od nas. Pazite, postoji gomila ljudi koji rade na zapadu, koji učestvuju u zapadnom načinu života i koji da nam je stvarno stalo da se povežemo sa njima bi mogli čudo da urade za nas i da nam pomogne da se i mi proširimo na zapad, a mi njima da pomognemo da se vrate ili ostvare neke beneficije ovde. Šiptari to rade, na primer. I nije im loše. Možda oni jesu ne znam koliko gori od nas, ali ja primećujem da u tome kako je njihova zajednica još uvijek danas ustrojena, postoji mnogo stvari koje mi treba da usvojimo. Zato što konačni napredak zajednice nije u totemizaciji iste. Dakle, nije da ja kažem ja sam patriota, svetosavac, sorab i tako dalje. Sve ko nije to
i kome nemam pojma i otac i majka nisu Srbi, za mene nije Srbin, još se ne preziva na Ić, tog treba streljati. Sa druge strane, ako kažem ne, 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 ja sam veliki demokrata, svako ko nije za gej paradu i za to da nam NATO gurne kukuruzu bulju i tako dalje, on nije dobar, njega on je nekakav nazadan element društva i treba ga se ratosiljati. Ne. Ja treba i moram da razmišljam na taj način da ljudi koji dele ovaj prostor sa mnom, bez obzira na sve to, osim ako nisu teški izdajnici, naravno i ako nisu za okupaciju i slične stvari, da bez obzira da li su oni neki tradicionalisti, marksisti i gluposti, nebitno, da mi treba u stvari da radimo na tome da prevaziđemo naše razlike i da naše teorijske razlike ostavimo po strani, a da vidimo ko je zaista sposoban da u praksi nešto radi. Jer, šta će meni Srpska akademija nauka i umetnosti kada ona ne proizvodi nikakav rezultat? Ja živim u jednoj zemlji u kojoj naučna zajednica ne postoji. Ništa se ne pravi, ništa se ne eksperimentiše, svi naši eksperimenti su samo kopija i tumačenje eksperimenata koji su rađeni na zapadu. Gotovo da ne postoje nikakvi, znači društvene istraživanja ne postoje, osim ona koje treba da idu na ruku okupatoru, koja treba da pokažu kako smo mi nekakvi retrogradni elementi civilizacije. Naučne istraživanja su, ako i postoje, svedena na minimum, ne postoji kadar, sav se iseljava iz Srbije i jednostavno školovanje fizičara, biologa i drugoga je ovdje besmisleno. Ako ja to mogu da vidim odavde, koji imam samo srednju tehničku školu, da li je moguće da to ne vidi onaj koji sedi u SANU? Je li moguće da on toga nije svestan? Je li moguće da sam ja pametniji od njega? Pa ne verujem, ali ja mislim da sam ja iskreniji od njega jer ne vajdim ništa od SANU-a, a on odatle ima ogromne beneficije i što bi on sad to kvario? Dakle, to da li neko ima diplomu, da li je neko ovo, da li neko ima neki od tih odrednica, crta ličnosti i tako dalje, nije bitno. Zato što nova zajednica, makar onako kako ja vidim, treba da se sprovodi i gradi na osnovu toga koliko ko može da joj pruži, ona mora upravo toliko i da ga nagradi. Onaj ko je spreman da položi sve za nju, treba da očekuje sve od nje i treba da bude nagrađen od nje. Ljudi su se ovdje odvikli od toga zato što je korupcija naroda uradila jednu strašnu stvar i napravilo od nas životinje i to da gledamo samo lični interes i samo svoje novčanike i sada je jako teško to vratiti u neku drugu priču. Mene ne interesuje ko ima u svom društvu status najveće srbende ili najpametnijeg lika, mene zanimaju ljudi koji su sposobni pre svega, jer biti sposoban mnogo više znači nego biti teorijski potkovan. Ako ne vjerujete u to, zapitajte se koliko su vaši dedovi knjiga pročitali iz filozofije politike, na primjer, kada su isterivali Turke u balkanskim ratovima. I da li im je bila potrebna ta teorija ili im je bila potrebna, recimo, direktna praksa iz ratovanja da bi ih pobedili. Pitajte one ljude koji su terali naciste odavde i Švabe i Austrougare, da li im je bila potrebna teorija o slobodi ili im je bilo potrebno da slobodu osvoje. Prvi korak u pravljenju organizacije jeste uspostavljanje upravo tog parametra. Meni ne treba, ja sam imao te dubioze ranije kada sam bio na studijama, pa sada ja razmišljam o me, pa što ovo nije lepo, pa što ovo nije ovako, ali svaki put kada bih ja upadao u te svoje metafizičke dubioze, prazan stomak, činjenica da ljudi zaista bez znanja i obrazovanja meni predaju jer su nečije ljubavnice, sinovi, braća i kumovi, je bila neporeciva. I kao što ja dođem kući i sedim kako se zove u tom svom stanu i čitam na primjer Nikomakovu etiku i ja se sada divim tu kako je Aristotel to smislio, kakvi su to etički principi i tako dalje, i onda dođem na fakultet i shvatim da moj profesor možda ima seks, na primjer, sa jednom mojom koleginicom i onda pogledam i shvatim da je to istina i zapitam se, pa čovječ, ovaj čovjek predaje sve to, ovaj čovjek se bavi starogrčkom filozofijom, kako je moguće da njega to ne pogađa? On u tome zna sigurno više od mene, on
i čita starogrčki šta ja znam, ali očigledno je tu lekciju preskočio. Tako da samo znanje, poznavanje političkih stvari u smislu teorije više nije dovoljno. Najveće oslobođenje jeste oslobođenje stega od onoga što je tradicionalno shvatano kao nekakav društveni položaj zaslužen kroz bavljenje disciplinama koje su danas potpuno zanemarene i gotovo besmislene. Jer evo ja vas da pitam sada, šta znači raditi na fakultetu u Srbiji danas? Pazite, vi imate zbirku tema, to jeste grupu tema, je tako bolje se izrazim, koje smete da obrađujete. Sve moraju biti antisrpske, proimperialističke i pritom moraju što više da naruže vaš narod. Ako je ikako moguće da sve to uklopite, onda ste super. Vi dolazite, školovali ste se u ovoj zemlji, živite u ovoj zemlji, pišete takve radove, nemate uopšte problema sa tim što naučni progres, dakle vaša mogućnost da napredujete i da pišete nekakvu teoriju koja treba da pomogne, ako baš ne može vašem narodu, onda narodu uopšte je zabranjena, zato što ako se budete bavili time, iskočit ćete iz tog okvira i bit ćete sankcionisani. Vi sad sebi kažete, ok, ja ću ovo da prihvatim, ja hoću platu od 100.000 dinara, hoću besplatne knjige, hoću seminare, hoću studentkinje, hoću položaj, hoću moć i hoću uticaj. Ja sam za to spreman da dam svoju naučnu slobodu i uopšte svoj istraživački duh i svoj filozofski duh i sve ću to da podredim, pisat ću trećerazredne radove koje će biti večito komentarisanje recepcija Kanta, Hegela, Marksa i Aristotela i neka to bude moj svet. I vi se sada kao svinja neka nalivate tamo, živite dobro, jedete dobro, imate mnogo studentarije koje ćete potrošiti i tako dalje kroz nebrojeno mnogo generacija, možda i neku ženu koju varate. I pritom vi morate i da stopirate tu decu i morate i da i od njih napravite poslušnike i robove i vi njih učite da budu robovi zato što ne smiju da vam smetaju. Jer zamislite da dođe sada neko i da kaže ovo ne treba ovako da se radi, ovo ne smije ovako da se radi i krene da vam talasa po tom fakultetu. Vi ste odmah napravili sebi jako veliki problem zato što će on sada doći i jednostavno pokazati da može i drugačije. A kada on pokaže da može drugačije, postavlja se pitanje što vi tako ne radite ako je tako dobro za većinu, a ne samo za vas kao pojedinca. Takvu osobu odmah mora sankcionisati, odmah mora ukloniti, jer jednostavno ta vrsta kolektiva koji je navikao da ne radi ništa i dobija pare, ne sme da trpi to jer je to njegova najveća pretnja. Isto je tako i u domovima zdravlja, privrednim komorama, advokatskim komorama, različitim udruženjima profesionalaca širom Srbije, jer zašto bi nečiji trud za zajednicu bio ispoštovan kada jedna mala grupa ljudi može da se bogati? Zašto bi oni, jer pitanje je toliko prosto, pitanje čak nije ni filozofsko, pitanje je ljudsko. Neko je 10 godina primao svakog mjeseca minimum 100.000 osnovnu platu. Neko sada dođe i traži da se deo te plate rasporedi da recimo studentima bude plaćeno nešto, kupljene knjige ili tako dalje. On je vaš neprijatelj. On ugrožava vaš položaj. U tom trenutku vama jedna stvar mora da bude očita ako ste na strani te osobe koja to traži i to želi da sprovede u delo, a to je da vi sa tim ljudima svim ne možete da se izborite na to mjesto. Na radnom mjestu ne možete da pobedite zato što je tamo nepotizam već pobedio. Korupcija je već način razmišljanja i način poslovanja u Srbiji. Kada je tako, vi morate da pogledate druge ljude, ne koji će isto proći kroz sistem indoktrinacije, dakle kroz fakultet, imati diplomu nužno, iako mogu da imaju naravno i da budu inteligentni sve, znači ovo nije protiv toga sad, nego imat ćete te ljude, ali vama će trebati ljudi koji ne razmišljaju isto kao vi, nego vide da je to problem. Vide da je upravo to problem, da način na koji je to prezentovano i servirano ne sme da nastavi da postoji. Jer ukoliko ja dovedem više ovakvih ljudi
koji smatraju da to ne sme da bude tako i kao neke svoje postulate imaju napredak nauke, razviće i uspostavljanje uopšte naučne zajednice i filozofske zajednice u Srbiji, okretanje teorije ka potrebama sobstvene zemlje i sobstvene zajednice, rad na opismenjavanju i rad na usavršavanju uz pomaganje licima koje ne mogu da priušte obrazovanje, a mogli bi da budu kadrovi društva ili zajednice vrlo ozbiljni, da se u njih mora ulagati, da se napravi drugačija vrsta selekcije koja će se ticati toga ko sme da radi na fakultetu, ko ne sme da radi na fakultetu, još bitnije od svega ko sme da studira uopšte, jer proizvodnja recimo 50 diplomiranih filozofa, od kojih će svi biti poltroni i jednostavno dupe uvlakači ne znači ništa, dok pravljenje 10 ozbiljnih mislilaca u dve generacije recimo možda znači kompletan preokret, jer će takvi ljudi biti dovoljno ozbiljni da mogu da nas predstavljaju sutra u međunarodnoj zajednici, da budu uticajni članovi društva i na kraju krajeva da stvaraju, doprinose ovoj zemlji, što recimo 50 diplomiranih filozofa i 50 diplomiranih sociologa ne bi mogli u snovima da urade. I onda ako se vi za to izborite, vi možete polako da vidite da ste vi napravili osnovu, da sada postoji nekakav drugačiji vid društva ili makar drugačiji vid nauke u vašoj zemlji. I ako vi možda nećete imati odmah nekakvu akreditaciju ili ne znam šta, vi ćete kroz svoje članove i kroz svoj uticaj polako da se uvučete i na tu akademiju i polako krenuti u niz obaveštajnih, kontraobaveštajnih radnji da razotkrijete te ljude koji su tamo zaposleni, da urušite njihov položaj i uticaj, da ako, ja možda to nije lepo reći, ali jednostavno ukaljate njihov lik i delo, pokažete ga za ono šta jeste i da polako instalirate svoje ljude. E gde ćete onda kroz to, kada jednom budete držali tu zgradu ili budete imali 2/3 svog osoblja na nekom odseku na fakultetu, krenuti u taj niz reformi preko kojeg ćete vršiti dalju indoktrinaciju, propagandu i naterati druge ljude da usvoje vaš model. To je ono što treba da radi jedna organizacija, jer ideja da ćemo mi sada se skupimo nas 50 i napisat ćemo ministru obrazovanja jedno pismo ili email i da će on reći tako je, u pravu ste, bravo drugari, to se nikada neće desiti. Mesto toga treba raditi često i treba praviti korak po korak, jer drugačije nije moguće pobediti. Nastavljamo sljedeći put da se bavimo pitanjem organizacije. Uobličit ćemo ga malo. Ovo je bio samo uvod u to da vidite na koji način ćemo razmišljati o tome, zašto je bitno da razmišljamo na takav način, a sada ulazimo u razvitak naših ideja o organizaciji kao ključnom političkom pitanju za Srbe u 21. veku. Hvala vam što ste gledali današnju emisiju. Moje ime je Stefan Zlatković, doviđenje i prijatno.